Ja mogu da razumem ljude koji su bili u Srpskoj naprednoj stranci pre 5, 6, 7 ili 8 godina, ali ne mogu da razumem one koji su i dalje tu jer vide šta se sve radi. Brojni protesti podrške održani su letos nakon što je studentkinja Fakulteta političkih nauka u Beogradu Nikolina Sinđelić svedočila o policijskom nasilju kroz koje je prošla. Usledila su međutim i targetiranja i Nikolina je postala meta prorežimskih medija, ali i predstavnika vlasti. Sada, 4 meseca kasnije, o svemu tome, ali i o njenoj borbi koja već godinu dana i više traje, u kojoj ona učestvuje zajedno sa kolegama iz cele Srbije, razgovaramo u emisiji 15 minuta. Nikolina, dobrodošla i hvala ti mnogo što govoriš za Južne vesti. Hvala vam na pozivu. Nikolina, pre svega, šta se dešava sa tužbama? Ti si podnela razne neke prijave i tužbe. Protiv koga sve? Dokle se sa tim stiglo i ima li neke povratne reakcije nadležnih organa? Da, tako je. Ja sam zajedno sa svoja 3 advokata podnela prvenstveno krivičnu prijavu protiv pripadnika jedinice za obezbeđivanje lica i objekata i protiv njegovih saradnika koji su te noći učestvovali u, da kažemo, sprovođenju nasilja u garaži Vlade Republike Srbije u Beogradu. Nakon toga smo podneli 4 tužbe protiv Informer televizije, to jest Informer portala. I u toku je trenutno priprema jedne velike kolektivne tužbe za sve medije koji su pisali pre svega jedne velike dezinformacije, kao što smo imali i situaciju sa Vasiljenskim da su govorili kako sam bila na nekim vojnim obukama u inostranstvu u Nemačkoj, baš pred pad Nacrešnice, što su indirektno želeli da daju do znanja da sam ja umešana u pad Nacrešnice i slično. I naravno protiv nekih privatnih lica, to jest i profila na društvenim mrežama, tako da je to u procesu. Doduše, ta tužba je poprilično kompleksna i traje već neko duže vreme jer još uvijek nismo uspeli da prikupimo sve screenshotove toga i komentare koji su se javljali. Trenutno se ne dešava ništa. Sve što smo uradili je i dalje u fioci u tužilaštvu. Ja nikada nisam bila ni pozvana ni na saslušanje, niti nam je i urgencija nam je također odbijena nakon svega što se dogodilo. Ja sam jedino pozvana bila na saslušanje u tužilaštvo po prijavi političke partije Srce, koja nije moja i u kojoj ja nisam ni učestvovala, niti sam bila kontaktirana od strane tih ljudi. Što opet ponavljam, zahvalna sam im što su to uradili za mene, ali također smatram da je sa jedne strane nemarno zato što me nikada nisu ni pozvali da me pitaju da li je to ok sa mnom i da li ja želim da se to uopšte radi u moje ime bez da sam ništa potpisala, bez da sam im bilo šta rekla. Tako da je možda i to jednim delom ugrozilo naš proces zato što je njihova tužba sastavljena bez nekih većih dokaza i bez mog svedočenja. Tako da moguće da i to ima uticaj. Ali eto, nakon svega toga doživljavamo jedan sunovrat, to jest jednu obrnutu situaciju gde... Da je kriču protiv tebe. Tako je, gde neko kao, nebitno je da li sam ja, već bilo koja druga osoba koja je proživela neku vrstu nasilja, da doživljava da se ja okarakterišem kao nasilnik u čitavoj toj situaciji, što jel te svi znamo da nema logike. I eto, doživljavam da sam prvo dobila tužbu koja je poslata, čini mi se, da li iz SUK-a ili iz MUP-a, gde se teretim za remećenje javnog reda i mira, vređanje policijskih službenika i nošenje i upotrebu eksplozivnih naprava. I nakon toga sledi krivična prijava od strane tog policijskog službenika koja ima, ja mislim, preko 30 strana i tu su navedene i objave i komentari i ljudi koji čak nisam ja. Znači i aktivisti i ne znam, neke ličnosti koje imaju, da kažemo, uticaj na ovo društvo zbog, na primjer, grafita koji su nastali širom Srbije, protesta, pa i influencera, na primjer, i aktivista koji su pričali o tome, gde je boldovano u samoj tužbi, to je krivičnoj prijavi, da
je baš zbog tih izjava i zbog toga što se cela Srbija podigla, njemu povređena čast i ugled i da je najgore što je to dostiglo milionske preglede. Oni su to napisali. Tako da su se poprilično izgleda bavili time ko je šta kačio, što smatram da je stvarno apsurdno jer valjda živimo u slobodnoj državi i slobodnom društvu da na svojim privatnim nalozima možemo da kačimo ono što želimo. Da, i zaista prošla su sada 4 meseca. Ti si, organizovani su, to sam i malo pre rekla, brojni protesti podrške širom zemlje. Uzvikivali su učesnici protesta tvoje ime. Bila je ona parola Svi smo mi Nikolina i zaista si imala ogromnu onako podršku javnosti. Sada, posle 4 meseca, ljudi su i dalje na ulicama, ali se makar ta priča o tebi slegla. Kako se ti osjećaš sada kada je sve prošlo, evo imamo čuli smo šta se izdešavalo od tada u smislu te pravne tvoje borbe. Kako se osjećaš 4 meseca kasnije? Pa mislim da je malo gore nego na početku i da je to jedna realna stvar, jedna činjenica s kojom moramo da se susretnemo i mislim da se tako osjeća svaki student koji je u nekom pravnom ili sudskom procesu kao i ja i baš sam sa mnogima i razgovarala. Ono što jeste jako važna stvar je da ljudi i dalje razgovaraju sa mnom i dalje me zovu na broj telefona, prilaze mi na ulici, zaista ta podrška i dalje traje, nije se ugasila, samo je da kažemo nekako tema splasnula, da kažemo u medijima, javnosti i šire, što ja svakako ne zameram i ne mislim da je loše jer se toliko toga dešava svakog dana i toliko nasilja nekako eskalira iz minuta u minut. Imamo napade i na, pa evo i tvoje kolege i na tebe i u ovom gradu. U Novom Sadu smo imali situaciju u Novom Pazaru gde su ljude napadali zbog verske pripadnosti. U Beogradu su studenti bukvalno prebijani na ulicama, otimali su nas, odvodili u kolima bez tablica i slično i nekako bi bilo jako ružno uzeti samo jedan slučaj, da li to bio moj ili bio slučaj bilo kog drugog studenta, mislim da bi bilo jako sebično i sa te strane verujem da je i medijski zadatak pa i vas kao novinara da odaberete nekoliko priča jer znam da ne može uvek sve da stane u jednu emisiju, u jedan kadar, da je jako teško izabrati zato što je nasilja nažalost mnogo i mislim da se suočavamo s jednim teškim vremenom i da mislim da tek dolazi to teško vreme jer nekako što se ti izbori više bliže, mislim da je represija gora, ali da je sada gora neki taj način zato što je postalo i malo tiše i ljudi su se malo nekako i povukli i umorili s jedne strane, a sa druge strane imamo i studente i srednjoškolce i pojedine građane koji zaista ne odustaju, koji su svakog dana negde u nekoj akciji na ulicama i pa i zborovi. I nekako ja, počevši od sebe pa i gledajući druge ljude, ne mogu da nekome kažem da je loš zato što je stao i rekao sebi da mora da odmori jer ja prva osjećam prezasićenost i nekako i zbog sve te medijske pažnje i zbog građana koji mi svakodnevno prilaze jako sam iscrpela svoju energiju i mislim da moramo da počnemo da brinemo o tome da mislimo i na sebe i da nekako odmorimo i da se sa većom energijom vratimo u borbu jer mislim da smo svi potrebni ovde sa zdravim razumom i psihički stabilni. Kroz šta si ti sve prolazila za ova 4 meseca? Nakon situacije koja ti se desila, šta je ono što je usledilo posle toga i sa kojih sve strana su dolazili napadi? Pa to je malo teško odrediti. Naravno, prva ta strana jeste vladajuća partija gde sam doživljavala da čak i funkcioneri koji sede u parlamentu govore o meni kao nekom bezvrednom biću, kao nekom uniženom biću. I to je nekako i nama velika lekcija gde treba da zastanemo da vidimo i sebe i druge. Mi nikada nismo dozvolili da na nekom protestu, koliko god bilo žena u vladajućoj partiji ili u policiji, da dođemo i da takvim imenima nazivamo žene koje pripadaju toj i toj grupaciji. Mislim da to i ne smemo da dozvolimo. Da, ti si jednom rekla, žena je žena sa koje god strane bila. Tako je, baš to sam rekla na protestu u Beogradu koji je napravljen u znak podrške meni i to sam rekla ispred policajki koje su bile postavljene ispred zgrade odakle dolazi taj policijski službenik.
Dešavalo se svašta. Dešavalo se od digitalnog nasilja, pa eto i to u Informeru gde su deljene moje privatne fotografije, pa nakon toga da me razvlače i poznate ličnosti koje su, da kažemo, simpatizeri Srpske napredne stranke. Nakon toga i poruke, pretnje i smrću i nasiljem i time da sam dobijala pitanja zašto sam i dalje u ovoj državi, zašto ne odem kod svojih gazdi u Britaniju, u Nemačku, što apsolutno ne postoji ni jedno moguće pokriće za to što ljudi pričaju, ali to je priča koja pije vodu kod jedne strane naroda i uvek se student uvlači u tu priču, jer nekako kada u ovoj zemlji govorite istinu i kada odlučite da se borite za nešto što bi trebalo da ovde postoji, vi ste onda najveći neprijatelji. To je, mislim da je svako od nas koji je ušao u borbu bio na neki način spreman na te stvari, ali niko nije očekivao da će doći u ovoliku meru. Dolazili su napadi i sa one strane na kojoj si ti. Kad kažem to, mislim na one koji su protiv režima, odnosno koji učestvuju aktivno u protestima, podržavaju ih i tako dalje. I ti napadi su uglavnom obrazloženje je negde bilo da si ti politička aktivistkinja, odnosno članica Narodnog pokreta Srbije i zamerali su ti to. Koji je tvoj komentar na to i da li misliš da je u situaciji kakva se desila važno da li je neko član partije, koje partije ili ne, a upravo apropo onoga malo pre da je žena sa koje god strane bila? Pa sve dok u pitanju nije vladajuća partija, mislim da je da se postavlja velika razlika, jer ja mogu da razumem ljude koji su bili u Srpskoj naprednoj stranci pre 5, 6, 7 ili 8 godina, ali ne mogu da razumem one koji su i dalje tu, jer vide šta se sve radi i vide jasno i da su izbori pokradeni i da se sprovodi represija i nasilje nad studentima i nad građanima i vide da se šalju batinaši na privatne adrese ljudi po kućama, takođe i u predizbornim kampanjama i nekako sve ovo što se dešava i pored korupcije i eto tog nesrećnog dana u Novom Sadu zbog kog smo i dalje ovde i treba uvek da se podsjećamo zbog čega smo krenuli da izlazimo na ulicu, ali ja smatram da je situacija u ovoj zemlji tu loša mnogo pre svega ovoga, nego da je to eto samo kulminiralo tim nesrećnim događajem da još više ljudi se probudi, da još više ljudi izađe na ulicu, ali da, stvorio se narativ koji jeste stvarala vladajuća partija uz pomoć svojih službi, uz pomoć ljudi koji rade sa njima, da je svaka osoba, mlada osoba koja se politički angažovala persona non grata u ovom društvu, da je loša i da je to nekako se danas poistovećuje sa bolje da ubiješ čoveka nego da budeš član partije. To je postalo toliko intenzivno da ljudi kada čuju, znači mogu da vide da te neko prebija motkom u glavu, ali kada čuju da si član partije, on će se okrenuti i otići. I to je nešto što svi treba da stavimo prst na čelo i da kažemo da li je to normalno. Ja jesam član partije, ali ja se ne bavim visokom politikom, niti trenutno, niti planiram da se bavim nekom, da kažem, vrstom visoke politike, jer smatram da kao žena u ovom društvu je to jedan pogrešan korak za svaku ženu, jer u ovakvom sistemu biti žena političar ili politikolog je neshvatljivo teško i ja se divim svakoj ženi koja na kojoj god strani bila, ako gledamo po političkom kompasu, bila levo ili desno, što je sada najmanje važno, je da je to svaka od njih izuzetno hrabra. Jer žena će uvek biti oružje i nasilja i prinude samo zbog toga što je odlučila da se bori za svoju državu, za svoje vrednosti i za prava ljudi koji su ih izabrali da, na primjer, sede u parlamentu. I ono što jeste važno je da oni time jasno daju do znanja ženi zastrašivanjem, da li to preko fotografija, da li preko njenog fizičkog izgleda, da oni ne žele da ona bude tu gde jeste. Što se sa muške strane retko događa, jer uvek kada imamo seksualno nasilje ili nasilje fizičke prirode, uvek su uglavnom u pitanju žene, kako i u vladajućoj partiji, tako i na opozicijonom polju i na studentskim protestima, i to moram da naglasim da postoje ljudi koji tako tretiraju i žene iz vlasti, što je takođe pogrešan pristup, jer uvek ćemo imati situaciju da vidimo da se, na primjer,
predsjednica Skupštine, bivša, to je sadašnja predsjednica, bivša premijerka vređa na osnovu izgleda ili seksualne opredeljenosti, a ne na osnovu toga što je, ne znam, što su ukrali toliko i toliko, što je korupcija, što su razorili sve što su dotakli i to mislim da i mi sami moramo da menjamo, da pođemo od sebe, da kažemo ok, ajde nećemo da pričamo o tome da li ona ima kratku ili dugu kosu, da li nosi sako ili haljinu, već o tome kakva je ona osoba i kakav je ona zapravo političar u ovoj zemlji. Tako da mislim da je to ključ da malo odstranimo te stereotipe. Da ako je čovek takav fizički, da ne mora da znači da je loš čovek. I to je jednostavno kao i za aktiviste. Kada čuju da ste aktivista, niko ne zna značenje te reči i svi misle da je to nešto radikalno, da mi idemo samo da se bijemo na te proteste, da mi uvek, ne znam, idemo ispred zgrade i vičemo, da tražimo neke stvari koje su nemoguće, ali zapravo biti aktivista je nešto mnogo veće i vrednije i mislim da samo moramo da poradimo na tome da je okej da se mlada osoba bavi politikom, da je okej da mlada osoba bude u bilo kakvom sektoru i da sutra donese bolje u ovoj državi i zbog toga mislim da su studenti malo počeli da kažem, menjaju taj narativ da ljudi dopuste da mlada osoba pokuša da promeni nešto, ali naravno i u tim redovima kao i u redovima građana postoji taj animozitet prema političkim partijama. Naravno ja mogu da razumem sa jedne strane jer smo imali loše situacije u prošlosti, imaćemo ih verovatno i dalje, ali opet je to generalizovanje malo postalo problematično i loše, tako da mislim da treba da dopustimo mladim ljudima da se dokažu i pokažu, pa ako budu loši, sklonit ćemo i njih i to je to. Da, kao studentkinja Fakulteta političkih nauka, vidiš li perspektivu u bavljanju politikom u zemlji u kojoj je ta reč, i sada si o tome pričala, zaprljana do te mere da zaista je negde tretiramo kao ružnu reč? Svakako da postoji perspektiva. Ne volim da budem baš toliko pesimistična. Ja sam više pričala u nekom svom svojstvu. Ja sam se nekako malo u životu bazirala na nekim drugim stvarima, ali podržavam svaku mladu osobu koja sedne i otvori karte na sto i kaže da želi da se bavi diplomatijom ili bilo kojom vrstom politike, zato što smatram da nam treba novi kadar ljudi, da nam trebaju mladi ljudi, da neki ljudi koji su tu već 15, 20 i 30 godina, mislim da je vreme da odu i da dopuste nekom mlađem da dođe i da pokaže. Ja opet kažem, ne možemo i od svake mlade osobe očekivati da će raditi nešto dobro ili da će biti pošten, ali hajde da mu damo šansu. Hajde da damo šansu nekoj mladoj ženi, mladom muškarcu da dođu i da vode sektore za koji se školuju i da naravno promenimo tu, da kažemo, partijsku knjižicu, dobijanje posla preko partijske knjižice, kupljene diplome. Mislim da to ova generacija u kojoj ja odrastam i jako mi je drago što sam deo toga, da možemo da donesemo bar da se taj obrazovni sistem promeni, da više nikada ne doživimo da premijer države govori kako ne treba da se upisuju državni fakulteti, kako je to bezvredno i kako su oni kupljeni i plaćeni od ne znam nija koga. Tako da mislim da apsolutno treba da podstaknemo mlade ljude da se bave politikom i odlučivanjem u ovoj zemlji i ja ću apsolutno podržati svakoga ko to bude želeo. Pitaću te samo za kraj nešto što me uvek zanima kad pričam sa vama studentima, naročito studentima koji su sada u ovih godinu dana aktivni, učestvuju na protestima i bore se za neku pravdu, za neko bolje društvo. Kada si ti prvi put osjetila bunt u sebi? Kada si znala da ćeš biti deo jedne takve borbe? Kada si osjetila taj bunt? Pa ja sam u protestima malo, da kažem, duže, pošto sam i jedna od osnivačica i članica jedne aktivističke grupe. Dakle, ja sam još u srednjoj školi išla i na eko proteste i na proteste i generalno i drugim gradovima, pa i u svom mestu dakle dolazim. Ali ajde da kažemo da se aktivnije bavim time od 2023. godine. Kada su bili takođe studentski protesti u jeku, ali taj bunt mislim da se sa tim malo i rodiš, da jednostavno nekako moraš da budeš osoba koja ili grize za svoj život ili ćuti i mislim da to je jako važno da učimo svoje sestre, braću pa i decu sutra da ne smeju da ćute na nepravdu, da ne smeju da zatvore oči kada im tuku
drugare, drugaricu u klupi ili sutra kada njihova koleginica dobije otkaz zato što je neprivlačna ili zato što smatraju da ne pripada tu jer ne glasa za vladajuću partiju i da nikada više ne dozvolimo da maltretiranje i nasilje bilo koga budu izolovani jer nasilje je nasilje i savršena žrtva ne postoji i to je jako važno reći jer treba pomoći svakome ko doživljava nasilje i mislim da smo mi za ovih godinu dana to zaista pokazali da smo stali uz svakoga ko je pretrpeo nasilje i nadam se da hoćemo i da kada sve ovo bude prošlo da nećemo ponovo pasti u taj vrtlog koji će nas vratiti na početak, da je naša deca sutra, ne daj Bože, za 20 godina moraju da protestuju i da se pitamo da li smo to opet došli u tu mrtvu tačku, tako da mislim da bunt nosi svako od nas u sebi i da je samo pitanje momenta kada će se probuditi, ali mislim da se to javlja još ranije u tim nekim, da kažemo, tinejdžerskim danima, da se odmah vidi tada ko je kakav i eto, ovih godinu dana su nam zaista pokazali koliko zaista možemo i na što smo spremni i koliko zapravo zajedništvo pomaže u svemu tome. Iskoristit ću samo još priliku da te pitam, pošto smo malo pre emisije pričale o tome da si pešačila do Niša kada je bio protest 1. marta. Studenti su nedavno, niški studenti, obeležili godišnjicu blokada niških fakulteta. Kaži nam nešto više o tom tvom iskustvu 1. marta ovde u Nišu. Koliko ti je taj dan bio važan i kako si dočekana ovde? Pa ja sam baš htela da moja prva šetnja bude vezana za ovaj grad jer me velike uspomene vežu za ovaj grad. Imam mnogo prijatelja u ovom gradu i od studenata pa i starijih ljudi i mnogo sam vezana za generalno ovaj deo Srbije jer sam uvek bila dočekana na jedan izvanredan način i verujem da su ovde ljudi veliki domaćini i kad god sam došla, nit sam otišla, nit žedna, nit gladna, to je, ovaj grad je poznat po tome i naravno ima mnogo toga i kulturološki da se obiđe, pa i priroda okolo je sjajna i baš zato sam želela da moja šetnja bude isključivo do Niša. Bilo je neverovatno, znači sam taj ulazak u Niš, koliko god bio povređen, koliko god žuljeva imao, bio umoran jer preći 80, 90, 100 km za 2-3 dana je stvarno neverovatno i drago mi je što sam sa, da kažem, ovako malo godina doživela taj neki poduhvat jer je zaista fizički teško, a i da kažemo i psihički jer nekako svaki put kada i želiš da posustaneš, znaš da moraš da nastaviš jer kolona odlazi bez tebe i nekako ta činjenica da moraš da nastaviš u autu je svakome koji je bio i povređen bila poražavajuća. Ja sam čak i doživela da u Aleksincu vidim devojku koja je slomila neki deo noge oko kolena i išla je na štakama do Niša. Meni to bilo nevjerojatno kolika snaga u umu ljudi postoji samo kada doživimo, da kažeš, tako neku nepravdu, da shvatimo da moramo zajedno i da moramo da idemo do krajnjih granica jer je zaista vredno. I sam taj doček i majki i baka i dobijali smo i cveće, taj vatromet, te medalje. Dočekali su me i moje kolege studenti sa pravnog fakulteta iz Niša koje sam mnogo zavolela, pogotovo ovih posljednjih godinu dana. Neki su sa mnom u borbi već godinama i taj neki osjećaj kada vas zagrle ljudi koji vas smatraju maltene članom porodice, gde bake plaču zato što su napokon mladi ljudi došli u njihov grad i gde studenti iz cele Srbije dolaze baš u njihovo mesto, pogotovo po malim selima gde smo doživeli da u jednom selu na putu do Niša mi je jedna gospođa starija rekla da su se nekoliko porodica i komšijskih kuća pomirile samo zbog studenata gde su zajedno, na primjer, skupili da ispeku jedno prase za sve nas, a na primjer jedva i za sebe imaju u tom selu gde bake te sačekaju sa jednom jabukom na putu i tebi je to nešto najvrednije u životu i to ne može se kupi ni jednom valutom i to mislim da mnogo bi mi bilo žao da to nisam u životu doživjela i mislim da svako treba da se priključi bilo kojoj našoj akciji, bilo kojoj šetnji i da oseti šta znači duh zajedništva jer tada smo dokazali koliko u stvari ima ljubavi u svima nama, samo je nekad potrebno malo više razumevanja i da saslušamo jedni druge. Hvala ti mnogo, Nikolina, na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vama, gledali ste 15 minuta, ja sam Tamara Radovanović.